Ja na ovim izborama očekujem da građani donesu odluku da li žele da Srbija nas nastavi ovim putem ili žele da se vrati nazad u prošlost. Da li žele da naša prosečna plata nastavi da raste. Prosečna plata u Srbiji je 610 evra, bila 1. januara ove godine. U Beogradu je tada bila 741 evra, sada je već 780 evra. Da li žele da ta plata bude 2026. 1000 evra, a prosečna penzija 500 evra. Da li žele da nastaje da se grade autoputevi. Mi u ovom trenutku gradimo 10 autoputeva. Samo pogledajte koliko se puta Vučić sastao sa kineskim predsednikom, sa ruskim predsednikom, sa zvaničnim zvaničnicima Evropske unije, sa zvaničnim zvaničnicima Evropske unije, sa američkim zvaničnicima. Pa samo mi nađite zemlju veličine Srbije čiji predsednik ima takav nivo diplomatske aktivnosti. Jer nije baš to, znate, ne može svaki dan da se ode kod predsednika Kine, se kucne na vrata, dobar dan, ja bi da se vidim s vama. Jer nije baš to, znate, ne može svaki dan da se ode kod predsjednika Kine, se kucne na vrata, dobar dan, ja bi da se vidim s vama. To, a Vučić je recimo to uspeo, što znači da je poštovan u međunarodnoj zajednici. Zato što kad pogledate platu u Beogradu, mi smo obećali da će 2030. godine biti 200.000 dinara prosječna plata. To je 1700 evra. Kad u Srbiji bude 2026. godine prosječna plata 1000 evra, u Beogradu će biti 1280 evra. Ako gledate tu proporciju koju imate danas. Na tome, vi danas kad biste izuzeli javni sektor, već biste u Beogradu imali platu 160-170 hiljada prosječno. Vi danas kad biste izuzeli javni sektor, već biste u Beogradu imali platu 160-170 hiljada prosječno. Visoko obrazovani bi platu prosjek 130-140 hiljada danas u Beogradu. Prema tome, možemo da nastavimo da se razvijemo ovim putem, treba nam da nastavimo da se razvijemo ovom politikom i zato mi tražimo podršku za politiku Aleksandra Vučića. I ono što želim da ponovim, to je da se svuda, na svim nivoima, od predsjednika Republike do vlade, do lokalnog nivoa, pokrajinskog, sprovodi jedna politika. To je politika Aleksandra Vučića. Glasa se za Aleksandra Vučića, glasa se za našu politiku, a svako od nas ko učestvuje u tom radu daje svoju doprinost toj politici, neko manje, neko više, neko uspešnije, neko manje uspešno. Vi danas kad biste izuzeli javni sektor, već biste u Beogradu imali platu 160-170 hiljada prosječno. Vi danas kad biste izuzeli javni sektor, već biste u Beogradu imali platu 160-170 hiljada prosječno.